Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite ovdje dolazi jedno stvorenje i to stvorenje je ukleti najnoviji TV Man Titan. Znate onog novog TV Titana koji se pojavio u najnovijoj epizodi Skibidi Toileta? E pa to je on. Ali, uklet, pogledajte ga, zombi, krvavi kamera, ovaj bre, TV Titan. Gledajte ga na što liči, evo ga normalan, dosta je normalniji, dosta je... Nije toliko krvav kao što je ovaj. I ajde vidimo ko će ja pobedi. Šta su uradili to ljudi? Šta se dešava? Jel se biju to ili nešto drugo? O, pucaju lasere! I zaglavilo se sve. Okej, ne znam nija šta rade. Biju se valjda. O, mrtav je običan. I ovaj je mrtav, šta? Obojica su se istopili. Gledajte vi ovo, istopili su se ljudi. I TV Man pravi i uklet istopili su se ko čokolada. Dobro, gledajte što ima dobar mač ovaj novi Titan. Gde je uklet? Ovo je normalan. A, sada će armija TV Titana protiv armije ukletih TV Titana, TV Manova, kako god. Znači, ovo je mali. Gledajte koliko je mali ovaj običan Titan u poređenju sa ovim najnovim. Okej, jel će sada stvori još TV Titane? A ovo je malo više upgradeovan od onog običnog TV Titana. I ovaj naš u sredini je najviše. Evo ga i ovaj. Okej, on će da bude pozadi. Znači, ovo je cela ta vojska TV Manova, TV Man Titana. I sada ćem da napravi vojsku ukletih TV Man Titana i TV Manova. Evo ga, gledajte kako izlazi ovaj ukleti TV Man Titan. Kao iz groba da izlazi. Vjerovatno zato što je mrtav ili šta. Gle, opet će da izađe, neće. Okej, ljudi, vreme je da vidimo armiju TV Manova normalnih protiv armije TV ukletih Manova. Da vidimo ko će da pobedi. Za koga vi navijate? Navijate, pišite mi dole u komentarima, ja navijam za normalne. Ne znam da li da navijam za uklete. Iskreno mislim da će da pobede normalni. Mada, nemam pojma. Možda čak i ukleti pobede. Znam da oni imaju onu moć gužvanja. Ej, da li će da zgužvaju nekog? Neće. Izgleda da nemaju te moći sada, ili možda imaju. Okej, zaustavili su se svi, ne znam šta se dešava. Ne gužvaju se ljudi, da, pobedit će ukleti TV Man Titani, zato što mogu da zgužvaju bilo koga. Koga god napadnu sa zrakom, oni mogu da ga zgužvaju. I, da, bukvalno su svi naši dobri TV Manovi mrtvi, ostali su samo... O, zgužvan je i novi Titan TV Man, ljudi. Mrtvi su svi. Su to pobedili ukleti? Da, pobedili su ukleti. Pobedili su ukleti TV Manovi. Nažalost su oni pobedili. Gle ga što je jeziv, brate mili. Lele što je nikad ne bih hteo da se borim protiv nekog takvog. Le, ona je poludeo tamo pozadi. Gle što je krvav, ima krvavu. Lele što je lepo napravljeno, ima krvavo. Krvavi laser možda ovdje iz grudi. Okej, Speakerman, ukleti Speakerman će sada da se bori protiv ukletih TV Manova, to jest armija ukletih Speakermana. Opa, bato. Oh, tu je i armija ukletih kameramena, znači armija Speakermana, TV Manova i kameramena ukletih. Ima da se bore i ukleti G-Man. Na sve to i ukleti G-Man ima da dođe. Jel moguće ovo, ljudi? Ajde baš da vidimo ko će da pobedi ovde. Jako me interesuje. Ja mislim iskreno da će TV Manovi da pobede. Pošto oni imaju tu moć sa zrakom. U armija G-Manova, ljudi. Ovo su sve armije, najjače uklete armije koje postoje. I sada ćemo da vidimo koja je najjača ukleta armija. Tako da spremite se i opalite like ako niste do sada. I napišite po vama koja je najjača armija. Ja mislim da su TV Manovi najjača armija trenutno. Sada vidjet ćemo da li će G-Manovi da pobede ili kameramani ili speakermani. Ili možda moji omiljeni TV Manovi. Čekaj, sad će da stvori još nešto. Šta? Šta je bre ovo? Šta je bre ovaj TV Man neki? Gledajte ga, šta je ovo? Koji đavo je ovo? Da li će onda uništi sad sve? Nisam očekivao da će da stvori jednog ogromnog TV Mana koji izgleda dosta jak. Okej, ljudi! Kreće borba ovih armija. Lele, krenulo je. Krenulo je. Ja nemam pojma ko pobeđuje. Apsolutno nemam pojma ko pobeđuje. Vidim da se neko gužva, tako da
TV menovi izgleda da spuštaju svoj laser na sve strane. Čekaj, a ne, armija se borila... Čekaj bre, oni su sad svi zajedno. Ja sam mislio da će oni da se bore međusobno. Oh, ja mislim da kreću da se bore, ne? Ne, ne bore se, nego su se borili protiv onog ojačanog Titana. Titan TV mena, protiv ovog. Okej, ja sam mislio da su hteli međusobno da se bore, da vide koja je najjača armija, da vidimo koja je najjača armija ukletih stvorenja, ali ipak sada oni rade zajedno. Stvorio još nekoliko tih TV menova, najupgradovanijih, tako da... Ne znam ko pobeđuje, ja mislim, ne znam ni koliko su jaki ti novi TV menovi. Ovo nije onaj TV men kog smo videli u najnovijoj epizodi, ovo je nešto drugo. Ovo je neki fan-made izgleda, ali izgleda je dosta jak čim se drži protiv svih ovih ukletih stvorenja. Gledajte, može i da leti. A i on gužva, i on ima moć da gužva neprijatelje i da ih uništava, da eksplodiraju. Gledajte kako leti, pušta ove zrakove. Okej, izgleda će on da pobedi. Da, izgleda da on pobeđuje, taj novi TV man pobeđuje sve ova stvorenja. Ostao još on. Još jedan titan je ostao, bori se protiv G-mana, ukletog i ukletih TV menova i ne, pobedili su izgleda ukleta stvorenja su pobedila, ja mislim. Ostao još jedan taj titan, ali ja mislim da ne može da se bori protiv ovih ukletih stvorenja. Ne znam, okej, lele, gužva se gotovo, ovaj ukleti TV man ga je zgužva i sada će da eksplodira, to je to ljudi. Gotov je, ukleta stvorenja su pobedila ovog novog TV Titana, to jest nekog fan-made koji je dosta jači od običnog. Okej, da li će još neka armija da dođe ovde da vidimo još neku borbu armije protiv armije? Okej, opet ukleta armija, čekaj, ukleta armija protiv koga će da se bori? Protiv Skibidi Toileta, ljudi! Znači, ukleta armija svih ovih, znači, kamerameni, speakermeni, TV menovi i G-men, svi ukleti protiv Skibidi Toileta. Ne znam, naučnik je dosta jak, tako da ne znam ko će da pobedi. Vidjet ćemo sada. Ja iskreno navijam ni za koga. Navi? Ne znam ko će da pobedi, stvarno. Ja mislim da će ipak Skibidi Toilet i oni su dosta upgradeovani. A i tu je onaj naučnik koji je dosta upgradeovan i ne može tako lako da umre. Ne vidim baš šta se dešava, ali vidim da su to velike eksplozije, ali naučnik se i dalje nije pokrenuo, nije krenuo da se bori. Ok, već je izašlo ovo za sljedeći video, a mi nismo ni vidjeli koje... Pobedili su Skibidi Toileti, ladno. To je to, Skibidi Toileti su pobedili. Ništa ljudi, ovdje ću da završim video, znači... Skibidi Toileti su i dalje nezaustavljivi, jači su od ovih ukletih stvorenja, tako da... Ne znamo ko će da ih pobedi. Ne znam i da li će neko da ih pobedi. Kako god, hvala vam što ste pogledali video, posjetite link, imate link u deskripciji od ovog kanala, posjetite ga. Hvala vam, opalite jedan like, subscribe kod mene i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!